Gde ideš? U Zrenjanin. U Zrenjanin, bravo. Šta će da radiš u Zrenjaninu? Nešto će da radi. Bilo jako zanimljivo, vežbali smo hvatanje, udaranje i na kraju smo igrali bejzbol. I meni je bilo jako zanimljivo i zabavno, stvarno je dobar sport i vežbali smo svašta nešto. Trening je bio jako zanimljiv, vežbali smo bacanje i hvatanja i na kraju smo igrali bejzbol igru i jako je zanimljivo. Dobar dan svima, ja sam Nikola Dragolov, bivši reprezentativac Srbije u bejzbolu. Opet smo pokrenuli u Zrenjaninu nešto što već dugo godina nije bilo. Planiramo da osnemo novi klub. Ima tu par dobrih momaka koji će nam pomoći oko toga. Ako imate želju ili ako ste nekada imali želju da probate ovaj sport, slobodno dođite. Imaćemo otvorene treninge na koje mogu svi da nas pridruže.